ljudi, dobrodošli u novi video. Danas nastavljamo preživljavanje u stvarnosti. Ljubo je ponovo tu. Šta radiš za Ljubu? Ljudi, na prošlom video vam se svidio, imao 11 lajkova, tako da ja sam rekao u prošlom videu, ako video bude imao 10 lajkova, idemo da istražimo ono. Tako da sada idemo tamo, da. Dadrić, mislim da bi moglo bolje biti da idemo ovamo, gdje nam je prije bila kućica. Ona rupa. Ljudi, inače da, premjestili smo kućicu, ovo što je Ljubo sad rekao, tu je. Zato čuli smo neku životinju tada. Tako da bježi. Ljubo, kao prvo moramo da se opremimo, ništa ne znam što ima tamo. Pa ne bih ja baš, ti mislim na to. Ja sam već uzeo koplje. Meni ne treba. I idemo ovamo sad da se uputimo. A brate, ovdje je zima. Buh. Ja kukuću na muku. Stani! Ljubo, nemoj prvo da trčiš u mutiće se kameru. Evo polako, ti drži kameru i snimaj me. Evo vidi se sve najbolje. Ajmo. Ljudi, jučer smo zatopali još ovu rupu. Evo tu. To A sve. to sad nije bitno i krećemo. Bitno je sad. Vidi travu, bre. No bude me tim šiljkom. Ja, brate mili. Snimaš se? Da. To izgleda jako mirno. Da, nema nijednog životinja. Ali tamo ne znamo šta se nalazi. Tamo već... Možda ćemo otići tamo. Vidiš, ima ovdje putić. Vidiš kako su fino uradili putić za nas. Taman tako. Evo ga putak ovdje. Kude je? Kude je? Da držimo koplje sa sebe da kome ko napane. Snimaš li ti uopšte ili snimaš... Evo ga taman vada može fino da se uhvati kadar. Pa sad ćemo malo... To je ta životinja koju smo sinoć čuli. Ja mislim da je obična vrana. Pa moguće. Sigurno, dođe ovamo. Da mi ne uvukuju se u tu travu, idi ovamo na čisto. Ne budu me grana. Ljudi, sad se vraćamo. Ajmo sad ovamo. Gdje? Ovamo. Gdje? Ovam? Da, no gdje ćemo? Ovamo sad, kreći. Opa! Što je ovo kukale? Ovo zemlja. Zemlja odlična. Jazavcove rupe. To je jedna od jazavca. Ajmo mi ovamo. A nije to od jazavca rupa, nego tako Znači nešto. da ljudi ovdje ima jazavaca. Snimaj fino, konje! Snimaj fino. Ajde, govor. Kakav govor? Ajde, ispričaj govor kao što si krenuo. Ajmo prvo samo sad. Pa ne bih ja baš tebi to preporučio. Ajmo se da se ništa. Ima vrano da tu fati rioro. Samo da ne se napane ona žutinja. Šta je ovo? Šta je ovo na Say drvetu? this is what? Ljudi, vidite li vi? Ljubo, snimi im da vidite. Ne može fino da se vidi. Ovako moramo malo da se približimo. Neka kućica. Ovo kuća na drvo. Nije. Na drvetu. Pa jeste kućica na drvetu. I jako je loša. Da, ovo samo što se ne raspane. Da.
Pa znaš, ne bi bilo pametno možda... Evo putok dolje. Pa, ajmo mi da se vratimo. Da. I onda sam tamo vidio još jedan dio gdje ćemo tamo da idemo. Koliko traje video? Video traje 5 minuta. Tek! Tak. Aj, ja, Uopće video da se traje, a? Aha, kaži. Sigurno 15 ili 14 minuta. 15. Malo trči, ajde. U stari ne, da se ne zamuti kamera. Da, ovaj ovdje sam vidio. Tako da ćemo ovaj. Ovdje je ulaz. Evo ga ulaz. Ili ti izlaz. Evo ga. Da. Ovdje ti brzo. Damjane, što misliš? Ne bih ja sad vidio šta je ovo na drvetu. Neko voće, šta je ovo? Ne znam. Pa nećemo mi to da diramo. Čisto, Damjane, mislim da je ovo kraj. Da, to je kraj. dajmo mi nazad. Ljudi, idemo da završavamo kućicu. Mi smo počeli juče da pravimo. Inače, pomjestim da smo i skroz kod... To sam rekao! Ne ponavljaj sve da te isto. Sve je bitno gdje? Izlaz! Evo ga. Evo ga, tu je izlaz koji. Jao! Vidimo što sve ima, nema nešto bez onu kućicu što smo našli. Kućica, I hate you. Ajmo sad nazad. Da vidimo. Ajde. A ovo snimaj! Snima. Pođe snimaš u stramu. Snimaj mene. Sad idemo da samo kućica. Dobro, nima ovo pismo nešto pa ne. Pa. Dobro. Evo nam je kuća. Izgleda kad je neko izvršio. Kopa je neka tu. A mi idemo na posao. Ljudi, mene snima, ja ću da gradim. Builder. Damjan imena, majstor Bob. Tantarun. Damjan imena, majstor Bob. Pa, ljudi, da li vam se ne sviđa ovo ili vam se sviđa? Tek smo počeli inače. Je ovo sad wow, ono završno. Nego polako, ima još. Da se gradi on. Inače, stand up. Ljudi, vidite ovo. Naša kućica iz prošlosti, naša iz sadašnjosti. Moram što više ovdje zapadam. Ovo ćemo završiti i ako ne budemo stigli u ovoj epizodi, onda ćemo u sljedećoj. Sljedećoj. Pa da me onda će to biti 3 epizode, samo U jednu sljedećoj stvar. epizodi vam pripremamo neko iznenađenje gdje ćemo da budemo. To neću da vam kažem, Pa da? ali ćete da vidite. Vidjet ćete. Klip ti traje već 9 minuta. Požuri! Ljudi, kućica, mislim da neće biti gotova u ovoj epizodi. Će biti Trebalo gotova u biti. sljedećoj. Ja bih baš sad gradio, ali nemamo nikakvu stativu ili nešto da stavimo. Tako. Okay. Pa da, to je naša kuća sad. Nije još gotova. Pa da! Ko ti rekao da je gotova? Niko nije rekao. Aj sad ti snimaj, malo ću ja da gradim. Još Samo neš. se pada, nemoj da se ovo suši kukala, ovo nijedan arhitekta ne može. Ovo nijedan arhitekta ne može. To
samo Pa ovo ja može svaki. Pa, da vidim ja kako to izgleda iznutra. Šta je ovo? O, Gotivo unutra. gotivo, brate. Gotivo, još jedno 5 minuta, 4-5 minuta, mi ćemo morati da završavamo. Ljubo, dok ja gradim kuću, ajde malo prošetaj se ovuda, može? Aj, Ti mi nešto ne snimaj mene kako gradim. Idemo da prošetaj tu, vidi slivane. Idi opet u onu ruku, tamo i nađe nas. Da bude 11 minuta, vrati se. dobro. Ja ćemo da požurim. Ljudi, pišite Damjanu u komentare što još možemo da radimo u ovom proživljavanju. Da ne bude samo da smo napravili kućicu i istražili ovo ovamo mjesto. No, šta bismo još mogli da radimo? Moram da se vraćam, 11 minuta. Ljudi, sad se vraćam kod Damjana da vidim što je on napravio od one naše skalamerije. Damjane, kako napreduje skalamerija? Da dam pomoć, kako je ovo skalameru, on jedan arhitekta ne može. Pa dobro je to. Samo se... Samo prokišnjava krovom, to još nije gotovo. A vidiš... Dadić, mislim da bi trebali s ove strane malo da popunimo, jer ta je strana gotova. Već 12 minuta snimam. Kako? Već 12 minuta. 12? Tako da možda bismo stigli da je napravimo. Ne bismo stigli, ovaj čašak ovamo nije pun. Pa popunjavaj ga, ne samo ovaj. Pa i ti mi mogu pomoći, imaš jednu ruku, jednom rukom snima, jednom gradi. Bar mi pomogu. Zelo strojes. Snimaj. Snimamo. Ne snimaj uprazno, snimaj kako stavljaš. Ja ne mogu da zabotajem jednom rukom. Možeš, samo napreduj. Možeš kako je meni kao konju ovako stavno da postavljam. Grana. Eto ti ga. Grane me napadaju, Damjane. Ne napadaju te. Sad Sad ćemo. ćemo ove debele da uzimamo. Jer mi je dosta ovih malih. Kao šibica. Samo 2 metra. Evo ga. Ovo zatvor za ptica, ne kuća. Ajde vidimo kako to izgleda iznutra. Kuća za kerovana za mene i tebe. Pa iznutra. Nije tako loše. Pa evo ga tamo na polju. Evo ga unutra.